Ok, za drugari, nastavljamo sa emisijom. Ja molim samo malo da se smirite, da u tišini završimo, da ne kvarimo ovo lepo vaše raspoloženje. Ok. Ja sam ostala dužna Sandri reč. Molim Ića. Ko bi rekao da je nedelja ljubavi, da? Da. Kratko ću ja, Ivana, Ok, da podsjetim gledalce, ok, pre nego što nastavimo, pitanje je glasilo, za Dejana je bilo, jel te sramota da pričaš iza leđa Sandri, da se folira i o tome kao da ima nešto između nje i Anđela? Kratko ću vrlo, između mene i Anđela ne postoji ništa, postoji nekad neke peckalice s njegove strane koje uopšte nisu vezane nikakvom ljubavnom nivou, nego na to što sam ja pogrešila prema njemu prošle godine, toga je sve manje, tu smo kad se nađemo u istom društvu, da li je to Matora, Đedović ili neko, i to je tu normalno neku komunikaciju imamo, te to sporno veče, ako se kažem o tome radi, to je bilo da je on mene nešto peckao, to bivša drugarice, šta sam ja uradila, ovo ono nikad neću da ti oprostim, i tu smo se nešto nasmijali par puta. Dejan je, da, nije znao o čemu se radi, ali je nesvesno ili svesno stao na njegovu stranu i onda krenuo da mene podjebava. I ja sam rekla da mi je više toga preko glave, u tom momentu sam to rekla, jer ok, kada smo mi naši među nama, da li je to Đedović, Fran i on, pa kada mene podjebavaju oni, jer znaju da se ja peckam na to, pa se palim na to, i ovo je ono, ok, kad je već neko drugi ko nije deo sadašnjeg našeg tog tu kruga, bar nekad stani na moju stranu ili ćuti. To sam ja rekla u tom momentu. U tom momentu je izgledalo kao da je on stao nekako da je krenuo da me podjebava zajedno sa Anđelom, da bi kao, ne znam šta, ispred Aleksandra ispom frajer. Tako je izgledalo meni. I onda sam ja to zamerila i onda nisam htjela da mu oprostim kao što mu uvek oprostim za 5 minuta, nego sam bila boga mi ljuta 2 dana i rekla sam, morate da stavim do znanja da ne možeš baš uvek da me podjebavaš. Ok, kad smo mi tu, Fran Đedović, pa ajde kao, nema veze. Mnogo se opuste nekako. Kao ti sve opraštaš, pa kao ajde po Sandru. Pa da, ali nekako ti kažem i to, tad sam mu rekla, mi smo preko toga prešli, to je bilo kao 2-3 nedelje. Ja sam rekla više, malo mi je bilo bez veze u tom trenutku, iskreno da ti kažem. Znaš, veći to i nema veze, Sandra će da oprosti, posle 5 minuta ja kao, ha, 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 ko luda Mara. E pa tad mi je bilo baš krivo i baš me povredio u tom trenutku i nisam mu oprostila tako lako, eto. Dobro, okej, idemo dalje. Sljedeće pitanje za Dejana. Zašto čoveče ne pomog...